Pozdrav svima, dobrodošli u novu lekciju. Nastavljamo sa rešavanjem diferencijalnih jednačina. Dakle, ovde imamo desnu stranu koja je komplikovana. Morat ćemo tu desnu stranu malo da raspišemo da dobijemo neki lepši oblik. Ovo 1 plus y ćemo da prepišemo, a iz ova posljednja dva sabirka možemo da izvučemo ispred zagrade x na kvadrat. U zagradi će ostati 1 plus y, dakle kad iz x na kvadrat izvučete x na kvadrat ostane 1, a ovde kad izvučemo x na kvadrat ostane y i mi zapravo vidimo da sada sa desne strane jednakosti imamo zajedničku zagradu ovu 1 plus y za ova dva sabirka, pa možemo da izvučemo ispred zagrade, a kad iz 1 plus y izvučemo 1 plus y ostane 1 i plus iz ove druge zagrade ostane x na kvadrat i sada ćemo celu jednačinu da podelimo sa 1 minus y i da pomnožimo sa dx, jer nam odgovara da razdvojimo promenljive, dakle y će doći sa leve strane, a x-ovi će se pojaviti sa desne. Onda sada to integralimo i dobijemo integral od dy kroz 1 plus y da je jednako integralu od 1 plus x na kvadrat dx. E sad kod ovog prvog integrala tamo levog uzmemo pa uvedemo smenu. Smena će biti da je 1 plus y jednako nekom novom slovu t, odnosno dy će biti jednako dt, znači to će se svesti na integral od dt kroz t, da bude jednako, ajmo ovo možemo i da rešimo, integral od jedinice je x, integral od x na kvadrat je x na treći trećina i plus neka nova konstanta, recimo možemo da kažemo c1. Integral od dt kroz t je ln apsolutna vrednost od t, to je jednako x plus x na treći trećine plus c1, odnosno ln apsolutna vrednost od, umjesto pišemo t, vratit ćemo smenu, to će biti 1 plus y, da je jednako x plus x na treći trećine plus c1. Ajde, možemo nastavimo zadatak ovde. Samo ovo, apsolutna vrednost od 1 plus y će biti jednako, znači sve dižemo na eksponent ovaj e, će biti jednako e na x plus x na treći trećine plus c1, pa to možemo razdvojimo, dakle 1 plus y jednako razdvojimo ovo e na c1 puta, a ovo e na x plus x na treći trećine ostavimo i imat ćemo da je ovo neka nova, da kažemo, konstanta, uzet ćemo da i obeležavamo sa slovom c i imat ćemo da je 1 plus y jednako c puta e na x plus x na treći trećine. Dakle, ako uzmemo za tu konstantu da može bude pozitivna i negativna, ovde možemo skinemo apsolutne zagrade i onda na kraju prebacimo ovu jedinicu sa desne strane, imat ćemo da je opšte rešenje c puta e na x plus x na treći trećine minus 1 i tako smo rešili ovaj zadatak. Sljedeći zadatak, opet ovako kad vidimo malo čudan, ali to mora malo se istransformiše. Znači imamo x dx plus y dy, treba bude jednako, ja ću množiti ovo s ovim u zagradi, znači x puta x to x na kvadrat, znači bit će x na kvadrat y dy minus, množit ćemo sa x y ovo drugo, to će biti x y na kvadrat dx. Da vidimo šta sad ovde možemo da uradimo. Najverovatnije ćemo sve dx-ove sa jedne strane, znači ovo recimo što je dx da prebacimo sa leve, a ovo što je dy prebacivat ćemo sa desne, imat ćemo dakle x dx plus xy na kvadrat dx da je jednako x na kvadrat y dy, sad ovaj kada prebacimo sa desne strane postaće minus y dy. Ovde dx izvučemo ispred, a ostaće nam x plus xy na kvadrat u zagradi. Ovde ćemo da izvučemo dy, ostaće u zagradi x na kvadrat y minus y, pa ovde vidimo da još neke dodatne stvari možemo da izvlačimo. Dakle, ovde mogu da izvučem x, ostaće u zagradi 1 plus y na kvadrat dx, a sa druge strane mogu izvučem y, ostaće x na kvadrat minus 1
dy. Sad ćemo celu jednačinu da podelimo sa svim ovim stvarima tako da dođe do razdvajanja promenljivih. Znači podelimo celu jednačinu sa 1 plus y na kvadrat i delit ćemo celu jednačinu sa x na kvadrat minus 1. Ja ću prvo ovu desnu stranu pisati, pisat ću je kao da je leva. Dakle, ostaće nam y kroz 1 plus y na kvadrat dy da je jednako x kroz, delili smo sa x na kvadrat minus 1 dx. I onda sada to integralimo, imat ćemo da integral od y kroz 1 plus y na kvadrat dy jednako integralu od x kroz x na kvadrat minus 1 dx. E sad uvodimo smene, dakle kod ovog prvog ćemo da uvedemo smenu da je 1 plus y na kvadrat jednako t, drugim rečima 2y dy je dt, to jest y dy je jedna polovina dt. Zašto baš y dy? Pa zato što ovde gore imamo y dy, pa ćemo to menjamo sa jednom polovinom dt. Onda imamo ovaj drugi x na kvadrat minus 1, reći ćemo da je to c. Drugim rečima 2x dx jednako dc, odnosno x dx, ponovo ovamo imamo x dx jednako jedna polovina dc. Znači to će biti jednako integralu jedna polovina dt kroz t, da je jednako integralu od jedna polovina dc kroz c. Možemo ove polovine da pokratimo, odnosno da kažem celu jednačinu da pomnožimo sa 2, i to će se svesti da je integral od dt kroz t jednako integralu od dc kroz c. Da imamo gde možemo nastaviti, ajde nastavit ćemo ovde. Znači imat ćemo da je ln apsolutna vrednost od t jednako ln apsolutna vrednost od c i plus neka konstanta, ajde kažemo c1. Vratimo smenu, dakle imat ćemo da je ln od 1 plus y na kvadrat jednako ln od c, to je x na kvadrat minus 1 i plus neka konstanta c1. Mi možemo sad uzmemo neku, recimo, konstantu c2 koja će biti ln c1, pa će znači ln od 1 plus y na kvadrat biti jednako ln od x na kvadrat minus 1 i plus ln, da kažemo, ln, da, c2, ne, c, c2, c1 će biti ln od c2, znači, da, ln od c2, i onda ćemo imati ln od 1 plus y na kvadrat, da je jednako ovo, možemo da povežemo u jedan logaritam, to će biti c2 puta x na kvadrat minus 1, onda poništimo ove ln-ove i dobit ćemo da je 1 plus y na kvadrat jednako c2 što množi x na kvadrat minus 1. Ovo može da se ostavi kao opšte rešenje. E sad ovako, ja sam ovde stavljao da je to c2, ali mogu da stavim samo da je obično slovo c, pošto mi kad dobijemo opšte rešenje, lepo je da ostane slovo c. Dakle, ovo je opšte rešenje ove naše jednačine. To je to što se tiče ove lekcije, vidimo se u narednoj lekciji, pozdrav i sve najbolje.